Dragi gledaoci, dobrodošli. Na pravom ste mestu jer počinje još jedno izdanje emisije Pet Friendly. Ovoga puta naša gošća je jedna sjajna dama koja je u poslednje vreme postala popularna u televizijskim emisijama, ali i na društvenim mrežama je stekla veliku popularnost. Naša gošća je Biljana Ćulafić. Ona je psihoterapeut i diplomirani pedagog, ali i vlasnica prelepe ljubimice po imenu Petra. Ona nam otkriva dogodovštine Zečice Petre. Zahvaljujemo se salonu lepote Premier Platinum u Požarevačkoj broj 5 u Beogradu i modnom studiju Dobričica, Piramida prvi sprat, na divnoj saradnji. Pa, da počnemo! Biljana, pozdrav, pozdrav tebi, a naročito Petri. Evo, pozdravljamo i mi tebe i počastvovani smo što ste došli ovde kod nas da nas malo poznate. Videli smo gde Petra po danu kada je lepo vreme živi, evo gledaoci vide sad pokrivalice. Da, dobro. Izuzetno lepo mesto, to je u dvorištu, tako? Tako je, da, to je u dvorištu mog doma i Petrinog doma. Humani su uslovi. Samo da gledaocima da objasnimo zašto sa gornje strane ste stavili rešetku, iz praktičnih razloga, tako? Jesam, zato što zeke imaju svoje predatore, poput kobaca ili nekih velikih mački, divljih, jel, koje bi mogle da ih napadnu i prosto moram da je štitim. Odlično. Videli smo da je ona bezbedna, takođe u kući tvojoj je bezbedna, tako da je divno, vidi se da je pažena, mažena i da je puno ljubavi oko nje. Jeste i slobodna je i može da se kreće ovde u mom savetovalištu gde ja izvodim psihoterapiju koliko god hoće. I ako želi nekad da bude iza ormara, to je dozvoljeno. Ja prihvatam potpuno njenu prirodu i njene potrebe. Biljana, kako je Petra došla u tvoj život? A da kažemo, a to je nešto fenomenalno, ti nju doživljavaš ne matine, kao ćerku, je li tako? To je divno. Da, zaista, mnogo je volim, od uvek sam želela da imam ćerku, pošto imam sina od 9 godina i njemu sam i kupila Zečicu. Prethodno smo imali Hrčka, ali nije bilo toliko interakcije sa Hrčkom, pa je poželeo Zeku. I onda nekako, eto, posebno što je ženkica, ja sam je zavolela na neki poseban način, tako da kao da mi je ispunjena ta želja, eto, da mogu da imam ćerku, a stvarno, mnogo mi je stalo do nje. Ona je došla pre koliko, godinu i po, dve, je li tako? Pa da, pre godinu i po, da, toliko negde i stara, da. I da predstavimo, dakle, kako se to kaže, rasa, je li tako, koje je? Da, ona je ovnoliki kunić, da. Pa dobro, to je rasa koja je specifična po tim ušima koje su spuštene. Specifično je po tome što je malo krupnija ovako. Te zeke ovnoliki umeju da budu malo i sitniji, pošto spada u patuljasta, ona je prilično velika. Tako da eto, to bi bilo otprilike to. Došla iz Novog Sada. Eto, sam htjela pitati, dakle, Novosađanka. Jeste. Čak sam da eto saznala i kad je rođena onda. Ne samo da je ovnoliki zeka, nego je i Jovan u horoskopu. I dakle, lepo se slažu Ovan, riba, poznak škorpija, je li tako? Jeste, ja sam riba, da, riba, poznak škorpija. Jako lepo se slažemo. Pa ovnovi su energični, brzi, tako da prija mi to. Biljana, šta Petra voli da jede? Sada obožava da jede trešnjin list, obožava da jede vinovu lozu, list vinove loze, travu naravno, seno i moram da kažem da kad je životinja ovako prirodnim, da kažem, uslovima, njoj ne trebaju nikakve granule, što je jako dobro. I naravno, voli bananu, to obožava, lubenicu, ali moram i to da pripazim i da doziram jer ne smemo na previše šećera da unosi. Tako je. Da li je Petra do sada negde putovala sa tobom?
Pa ona je putovala jer smo se mi preselili. Ja sam ranije živjela u Beogradu, sad sam u Batajnici. Eto, samo u tom periodu ja sam gledala da tada kad putuje da bude pored mene. Zato što je to stvarno za nju neka nova situacija. Ali nešto više ovako da smo, ja moram da kažem da ja baš nisam neki putnik, tako da neće se pored mene naputovati. Ja sam više neki knjiški moljac i ovaj neko ko voli ovako da radi u kućnim uslovima, tako da više ćemo tu da budem. Ali smo saznali i tvoj otac, koji je u početku bio malo drugačiji prema generalno, pretpostavljam, kućnim ljubimcima, promenio se... Promenio se, on kaže, ma, pošto je ona, zečevi su inače specifični po tome da nemaju neki miris, u stvari ona meni, moj sin i ja, mi se malo šalemo, kažemo, miriše na anđela, pošto onako je nekako topla kad joj se približi, onda ja tako ocuje, kažem, ajde pomiriši ovog anđela, on kaže, ma, beži, a posle vidim kako je govori, Petrice moja, ali onako krišo mi govori, Petrice moja, kako si ti meni, jesi mi dobro, i tako da mi ne vidimo, da. Da malo gledate, uvedemo i u temu, Biljana, u stvari čime se ti baviš, osim da. Što si ponosna vlasnica Petrina, ti da. Si... Ja sam pedagog i psihoterapeut, pre svega sam psihoterapeut za traume, i porodični psihoterapeut i terapeut za parove, ali najviše zapravo radim na traumama individualno, jedan na jedan, najčešće. Ajde to sad objasni gledaocima šta to znači. Dakle, pretpostavljam, to sam ja malo čuo od tebe, da. Kada, na primjer, neki bračni par ima da. Uslovno rečeno problemčiće neke ili neko da. Nerazumevanje? Nerazumevanje, da. Pa kada imaju neki problem u komunikaciji, ne razumeju se dobro, a želeli bi da poprave taj odnos, ili su se udaljili, na primjer, pa je neko nezadovoljan i prosto je rekao, hoću da nešto uradimo povodom ovoga, ne dopada mi se kako se ponašaš. Ili ono što je dosta često su paralelne veze, otkrije se da postoji neka treća osoba. I ono što je recimo interesantno u tome, kad dođu na psihoterapiju, otkrije se da tu ima puno ljubavi i da je ta u stvari treća osoba verovatno bila tu zato što su se dvoje distancirali, udaljili i nekako na kraju ipak dođemo do toga da se oni vrate jedno drugom. E sad, evo, nismo se dogovarali... Mislim, kolika je moć ljubavi. Da, jasno. Nismo se dogovarali baš šta ćemo konkretno pričamo, ali dali si mi sad šlagvort. Neki psiholozi kažu da je treća osoba nekada da osvežava vezu. Šta tvoje iskustvo sa, da kažem, pacijentima kaže na osnovu toga? Pa, ovako... Da ili ne, na to sam mislila. Da. Ja mislim da to generalno napravi puno problema. Vrlo često se bira ta treća osoba, ne toliko da bi neko prevario partnera, nego osoba hoće da istraži neki deo sebe. Recimo, taj neko mnogo putuje, avanturističkog je duha i onda se zaljubi tu neku treću osobu, a zapravo bi možda trebala sama osoba malo više sa svojim partnerom da putuje, da istražuje, da nešto promeni. A šta ako ta osoba neće da putuje? Ako neće, ako su se dvoje udaljili, ako više nema ljubavi, ako nema emocija, ja duboko verujem da ne vredi ništa. Onda su više to nekako, da kažem, poslovni partneri, neki onako odnosi, možda tradicionalni, što to tako treba. Nažalost, mnogi ostaju samo zbog te fasade i zbog toga što šta će ljudi reći, šta će reći moji mama i tata, teško će da podnesu to da se mi sada razvodimo. Šta će reći okolina, onda trebali bi da ostanemo zajedno zbog dece. Zbog ekonomske situacije, ako je odnos loš, to je jako loše po decu. Evo recimo, ja moram da kažem, ja sam već 5 godine živim sama sa sinom, on jel ima svog oca, provodi vreme s njim. Nisi sama, imaš Petru? Da, imam Petru, imam će i čerkicu, da, imam i tatu, s kojim živim u zajednici. Tako da, hoću da kažem da je moj sin jedno veselo, vedro dete koje jednako voli i mamu i tatu i ja verujem da smo mi ostali zajedno, a nismo se slagali da bi to bilo mnogo loše za mog sina. Tako da ovako na ovaj način uvažavamo se kao roditelji, poštujemo se i recimo
recimo, uvek kad ga neko pita koga voliš više, nikad se neće prevariti da kaže mamu ili tatu i kaže i mamu i tatu, volim da budem i kod mame i kod tate. Znači, neka isto je poruka, ako već ne možete zajedno, na lep način nekako završite i poštujte tog vašeg partnera, bivšeg, zato što je to roditelj vašeg deteta, a vaše dete voli uvek mama i tata. Biljana, da li možda imaš neku evidenciju u glavi, da li ljudi koji dolaze kod tebe imaju kućne ljubimce ili nemaju? Imam evidenciju i to mi je baš važan podatak. Zapravo nekako ljudi se Petra bude česta tema na psihoterapiji, jer ranije u mom savjetovalištu oni bi čekali u toj prostoriji gde čekaju, tu bi bila Petra, nekom bi prišla, nekom ne. I onda bi ljudi krenuli da pričaju da li imaju psa, mačku, da li ih je to oduševilo što im je Petra prišla, pa ako ne bi, neki koji su depresivni kažu, eto, čak ni Zeka neće da mi priđe. Tako da imam tu evidenciju. Koliko je život prema njima surov, čak i Petra neće da priđe Zekonja. Da, jeste. Eto, kako mi to tumačimo u skladu s nekim našim uverenjima. Ali recimo, ono što ja mogu da vidim je da oni, moji klijenti koji imaju ljubimca, to im u mnogome ulepšava život i uveseljava i nekako uče se i odgovornosti i obično ovako kao i ja doživljavaju tog ljubimca kao člana porodice. Jel Petra bude na tim, ajde da kažemo, seansama? Bude sada posebno, sada u ovom savjetovalištu novom, ona je tu sve vrijeme, voli da istražuje, prilazi ljudima, njuška ih i uglavnom svi reaguju jako pozitivno. A kada bi, na primjer, neki bračni par ili nebitno sad neki muškarac ili žena, devojka, kod tebe došla na seansu sa kućnim ljubimcem, šta bi ti rekla? Da li bi je pustila? Evo, ona sad meni javlja da hoće da je pustim. Evo, počela da mi gricka. A pošto je odgovorno vlasništvo, tako je. Koje sad će ona da ide naravno tu i da uživa, da malo istražuje. Pustit ćemo je da istražuje. Neko zaista dođe, želi sa svojim kućnim ljubimcem, da li ti se dešava, da li bi ga pustila? Da, svakako bih ga pustila, posebno, da, pustila bi, zašto da ne, naravno. Čak bi mi to bilo, da kažem, informacija više, jer bi onda videla kakvu interakciju ima sa tim ljubimcem, kako se ponaša prema njemu, kakva energija. Sve se može vidjeti na osnovu kako vlasnik komunicira verbalno i neverbalno sa svojim ljubimcem, može se vidjeti kakav je čovjek, kakav je prema drugim ljudima. Jeste. Verujte. Ali Biljana, nisi samo psihoterapeut, nego si i pisac. Da, i pisac sam i autor sam i kreator asocijativnih karti za psihoterapiju. Šta to znači? Pa to znači da sam između ostalog, evo, imam i ovog Zeku koji je... Možeš da pokažeš ovdje. Evo ovako. Super. To su karte za traumu i stres koji pomažu psihoterapeutima, odnosno klijentima, da se otvore, da ispričaju neke svoje traume i neke svoje teške priče. Kako, na primjer, sad ja vidim veselog Zeca. I ovo može biti, ovo često biraju kao cilj. Recimo, ja sam mnogo, sada sam uplašen, recimo, izaberu ovu kartu. Sada se osjećam ovako, uplašen sam, anksiozan sam, ne znam šta me to muči, a voleo bih ovako da se osjećam, da pokonačno budem opušten kao što sam nekada bio. Tako da oni, uglavnom, ima 50 različitih stanja, što pozitivnih, što ovih neprijatnih. I onda ljudi izaberu recimo 3 do 5 karti i na osnovu toga priče. Šta je zanimljivo? Oni ljudi koji su jako racionalni, koji vole da intelektuališu, kada, evo, mogu malo ovako, na primjer, evo i ovaj interesantni ljudi se vrlo često osjećaju ovako da se stide nečega, kao da su u nekom blatu, kao da će ih neki drugi ljudi videti kao loše. Ono što je interesantno je da ove, da ono, na primjer, vrlo često mi se branimo, pa onda mnogo teoretišemo i pričamo, ali ove
slike toliko direktno diraju, onako ulaze u taj emotivni svet ljudi, da oni vrlo brzo počnu da pričaju neke svoje nesvesne priče. Nečeg čega nisu bili, što nisu planirali da pričaju, dođu do toga. Zato što slika pokreće hiljadu emocije i hiljadu reči. Sada kad si rekao to nesvesno, je li ima neko koje dolazi kod tebe da se zaljubi u tebe? Da. I šta da. Radiš? Mislim, nisam te to pitala i pretpostavljam. To je vrlo, kako napraviti... bih rekla, to je vrlo uobičajena situacija za psihoterapeute i to je jedna od faza. To je ona faza idealizacije. Idealizacije terapeuta. Znate, ako vi dugo niste ni sa kim pričali, delili ono što vam se desilo, ili ste imali roditelje pa i partnere koji vas nisu hteli saslušati, koji nisu hteli da prosto vas pitaju kako ste, onda se vrlo često to dešava. I ja moram da kažem da sam ja bila zaljubljena u mog prvog psihoterapeuta. Zaista? I to je bila isto jedna faza koja je bila, koja je prošla. I recimo, što je interesantno, mi smo i danas jako dobri prijatelji i imala sam toliko poverenja da to i podelim sa njim dok sam bila na branju salonca. I šta je on rekao kada ste mu rekli? Da, to nije nešto toliko neobično. Mislim, ja sam tada bila samo student pedagogije, nisam toliko znala o tome, a kasnije kad sam ušla malo više, kažem vam, to je jedna faza koja obično prođe. Mi kao psihoterapeuti, ako i sami počnemo tako neke osjećanje da gajimo, idemo na superviziju, dakle idemo kod nekog terapeuta koji... Dakle, vi se obraćate kolegi nekom ili koleginici? I šta da radimo. I ako na kraju krajeva ne možemo da se izborimo sa tim osjećanjima, onda tog klijenta šaljamo kod drugog psihoterapeuta. A možda je on taj? Pa, uglavnom nije. Nije, da. Uglavnom nije i nešto to nije baš u redu. Baš nije u redu, a i da vam kažem, pored toliko muškaraca i žena, zašto baš tu osobu koja je vam ukazala poverenje i sve to. Nismo u istim odnosima, da kažem, moći. Tako da, eto, ali, kažem, to je ljudski. To je ljudski i onda se o tome priča, otvore se karte, rastumači se i obično to prođe. Obično prođe. Još jedno pitanje vezano za ovu temu, zanimljivo je, šta mislite, da li su iskrenije žene ili muškarci u osjećanjima svojim, to jest kada vam pričaju o svojim osjećanjima? To je sada jako teško ovako generalizovati, ali imam utisak da su muškarci iskreniji. Eto, moj nekakav, možda zato što nekako kada se muškarac počne baviti svojim osjećajnim svetom, a više su muškarci onako racionalni, nekako je, čini mi se, izravnije dolaze u kontakt sa svojim emocijama i onako prepoznaju tačno šta to zapravo osjećaju. A žene nekako to mnogo zakukulje, zamumulje i često ne znaju ni same šta osjećaju. A gdje su bolji rezultati kod muškaraca ili kod žena? Da li može se generalizovati? Ne može. Jednostavno, znate kako, rezultate, sad to je vrlo onako široka tema. Imate ove ljude koji deluju da je sjajno napreduju, u stvari su jako poslušni. Oni su poslušni, oni neko ko hoće da budu, da kažem, dobri klijenti, ne znači uopšte da nešto rastu i napreduju. Imate ove ljude koji su nekom, da kažem, otporu, jer vi ste ipak autoritet, znate više od tog nekoga, pa prođemo i taj otpor, pa kad se prođe taj otpor i kad se razradi, znate kako oni lepo napreduju. Tako da, ono što je sigurno je da svi ljudi rastu i razvijaju i hoće da rade na sebi tamo gde se osjećaju sigurni i tamo gde je dobra konekcija. I ovo je neka poruka da je jako važno da vama prija psihoterapeut. Može on biti super stručnjak i da je završio ne znam šta, ali ako vama nije legao kao čovek... I energetski. Tako, mi smo pre svega ljudi i mi smo pre svega životinje, bi čak rekla. Da, tačno. Da ne ispadne, sad kad smo kao životinje, da ne ispadne da smo zapostavili našu Petru, poslednje pitanje u ovom našem intervju, koji se, Boga mi, fino odužio, ali nema veze, nećemo seći ništa. Pitanje koje postavljam svim našim gostima, zašto je dobro imati kućnog ljubimca?
E ovako, zato što vam je to, čim se probudite, vaša prva radost. Ruška Jakić ima onaj običaj kad se obraća ogledalo, kaže dobro jutro lepotice, e tako ja počinjem moje jutro, ali ne kažem to sebi, nego kažem njoj. I zato što ćete dobiti jako puno kontakta, ono što nama treba, dodira, ljubavi, i dobro je zato što ćete morati da naučite da poštujete prirodu te životinje. Svako ima neku svoju prirodu, recimo predrasude su prema zecu da bi on hteo stalno da se mazi, da je on nešto, da je onako pošto delo je tako. Ne. Petra to voli možda dva puta ili tri dnevno i to je... I treba to poštovati. Tako je, voli nekad da se osami, takođe to treba poštovati. Tako da je interesantno zato što vi tu puno naučite o, da kažem, jednom novom biću. Biljana, kako, evo za sami kraj, kako naši gledaoci mogu da upoznaju Petru i tebe? Na koji način? Mogu da zaprate moj Instagram profil Narodni psihoterapeut, zato što ja volim... Dakle, da, baš piše Narodni psihoterapeut, zato ja sam dosta u medijima i mnogo volim da širim znanje i da edukujem ljude o psihoterapiji, o mentalnom zdravlju, pa i o Petri, pošto je vrlo često ona tema i vrlo često pričam kako treba da se ponašaju prema zekama. Vreme je da ima svoj Instagram profil, je li tako? Petra. E, to smo sada, tako je, možda bi čak trebala da ima sa svojim videima. Dakle, možete to da zapratite, tu ja objavljujem kad ću gde gostovati, gde možete uzeti moju knjigu, eto, koju radionicu ću da vodim, uglavnom dosta radim na edukaciji ljudi. Eto, čuli ste, dragi gledalci, dakle, Instagram profil, koliko želite da upoznate Biljanu i Petru, Petru i Biljanu, Narodni psihoterapeut, ukucajte jedna reč na Instagramu i vidjet ćete tamo, imam neki mail, kontakt ili nešto slično, i ukoliko vam bilo koja pomoć treba u vezi ili braka ili slično, je li tako? Ili u vezi nekih trauma. Iz detinjstva ili tih trauma s velikim T, tih šok trauma, da kažem, ono, poput silovanja, poput saobraćajnih nesreća i slično, gubitka bliske osobe, možete se obratiti. Biljana, Petri, tebi puno hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama, bila mi je čast i veliko zadovoljstvo. Potražite primjerak najnovijeg magazina Mačka u objektima Moj kiosk i Maxi. Pojavio se jedan proizvod od CBD ulje koje je, da kažemo, našlo u veterinarskoj praksi, makar u mojoj veterinarskoj praksi, da kažemo, široku upotrebu. Koristi se i kod mladih, i kod starih životinja, i kod zdravih može da se koristi, i kod bolesnih životinja, kao sredstvo koje pospešuje apetit, smanjuje bol, smanjuje upotrebu nekih drugih terapeutskih principa, recimo kod epilepsija i sličnih stanja, znači kombinaciji postoperativno i preoperativno, znači CBD ima stvarno široku primjenu i možemo kažemo jedno novo oruđe u stvari u veterinarskoj torbi. Tako. Naravno, ne može da izleči sve bolesti, to je, ali može da bude potpomažuća supstanca u terapiji mnogih fizioloških, a i patoloških stanja. Do sada smo objašnjavali koje su funkcije CBD ulja i evo, prošlo je već jedno određeno vreme. Estratek dobija sve više i više potvrda o svojoj korisnosti. Da pročitamo ukratko
Aleksandre, šta kažu vlasnici kuca i mace, pa komentarišite. Evo, na primjer, Dejan Deksi, veliko hvala Aleksandru na pomoći, CBD ulje je pomoglo mojoj mački da više nema epileptičnih napada. Divni ljudi, želim vam puno sreće u daljem radu. Hvala Gorene, zaista nam se javlja puno vlasnika kuca i maca koji imaju probleme i mi uvijek u saradnji sa veterinarima pokušavamo da pružimo najbolji odgovor i da im pomognemo. Ovo je bio jedan slučaj mace koja ima epilepsiju, nažalost. Međutim, CBD joj puno pomaže i ona je potpuno prešla sa fenobarbitona na CBD ulje. Mi imamo mnogo bolje informacije vezano za pse, zato što kuca ima mnogo više koji imaju te probleme sa epilepsijom. I mogu da kažem da prema našim evidencijama i na osnovu razgovora sa veterinarima, negde oko 50% pasa potpuno pređe na CBD ulje koje imaju epilepsiju, a ostalih 50% uzima mnogo manje doze lekova, što je takođe povoljno jer na taj način čuvaju svoje zdravlje i praktično im se produžava život uz, naravno, to što su im simptomi manji i mnogo bolje se osjećaju. Ser Miki kaže, već posle prve flašice primjetno lakše hoda, njegova kuca može duže da stoji i opuštenije spava. Zapalenje zadnjih nogu je očigledno smanjeno. Inače, Rafa ima čak 17 godina kuca, je to u pitanju? Pa, sve više i više kuca koje mnogo duže žive nego što je nekada bilo uobičajeno. I dešava se da mnogi od njih imaju probleme sa reumom, sa artritisom. To su prosto degenerativni zapaljenski procesi koji se dešavaju kucama, kao i ostalom i ljudima. I CBD je pravi način da im se pomogne iz razloga što ima jako protivupalno dejstvo, antioksidantno dejstvo, utiče na nivo kortizola, znači smanjuje im stres i, što je najvažnije, smanjuje im bol, i to na jedan prirodan način i može da se koristi sve vreme bez ikakvih negativnih i štetnih pojava, jer se CBD izlučuje u roku od 24 sata iz organizma i ne samo da ne stvara negativne posljedice na bubrige i jetru, već ih naprotiv čisti i pomaže im da funkcionišu bolje. Gorana Crnogorčić, mnogo vam hvala, to je pomoglo mojoj mački, misli na Vestra Tech, da oporavi jetru i ojača imunitet. Pa da, Gorana je jedna od vlasnica maca sa kojim smo komunicirali i ona je jako zadovoljna, njena maca je imala probleme sa jetrom, sada su rezultati mnogo bolji, ona mnogo bolje funkcioniše i mi se radujemo i stvarno nam je drago zbog toga. Vladan Vukosavljević kaže, nakon povrede kičme moja mačka se nikada nije oporavila, lekovi protiv bolova su malo pomogli, veterinar mi je rekao da uzmem CBD ulje, sada je mu je mnogo bolje, raspoloženije, nadam se da će potpuno ozdraviti. Nažalost, ima priličan broj kuca koji imaju problema sa leđima, to su uglavnom diskus hernije i bilo da su operisane, bilo da se primenjuju neke konzervativne metode lečenja, CBD ulje puno pomaže na taj način što smanjuje bol, smanjuje upalu, smanjuje spazam koji se javlja i samim tim im omogućava da se lakše kreću, da imaju jedan kvalitetniji život, a i vlasnici takođe. Evo, Jelena Mandić kaže, odlično CBD ulje za pse i dobro je što se može kupiti kod nas. Nadam se da će ljudski proizvodi uskoro biti dostupni. Nadamo se mi. Evo jedan potpis. AV, sve najbolje, sve pohvale za vaše ulje. Spasili ste moju kucu od invaliditeta i učinili ovog vlasnika srećnim preko svake mere. Probao sam razne skupe kapi i sredstva, ali pokazalo se da jedino CBD ulje pomoglo. Mi zaista na ovo ne možemo da imamo komentar, osim da nam je drago što sve više i više korisnika našeg CBD ulja je zadovoljno i što imaju takve komentare. I posebno smo srećni kada i ostave komentare na
društvenim mrežama, jer je to jedan dobar način da se priča o CBD-u i o kvalitetu i o mogućnostima koje može da pruži u kako razvoju kuca i maca, tako i u mnogim oboljenjima koje oni imaju. I evo još za danas na kraju Ivana Tomić, Vestratek CBD uljni proizvodi su savršenstvo, koristimo ga dugo vremena i rezultati se brzo pokazali, za svaku su preporuku. A mi još i da dodamo, ajde recite nam samo Aleksandre i gde se CBD može i kupiti. CBD ulje se može kupiti u preko 200 veterinarskih ambulanti, veterinarskih apoteka, u bolje opremljenim pet shopovima. I naravno uvek se može poručiti preko našeg sajta vestratek.rs i mi u tokom narednog dana isporučujemo robu preko kurirske službe. Hvala vam na ovom svim informacijama, znamo da idete na godišnji odmor, ali znamo i da Vestratek će nastaviti da radi dok ste vi na godišnjem odmoru, je tako? Hvala Gorene, ja ću pokušati da se odmorim, ali svakako kolege iz Vestrateka nastavljaju da rade i mi smo prisutni i u svakom trenutku smo spremni da pomognemo našim korisnicima. Stigli smo do samog kraja 206. epizode Pet Friendly. Ako vam je nešto promaklo i želite da pogledate naše prethodne epizode, potražite nas na YouTube kanalu Pet Friendly TV. Ja se zahvaljujem Salonu lepote Premier Platinum u Požarevačkoj broj 5 u Beogradu i modnom studiju Dobričica Piramida prvi sprat na divnoj saradnji. Vidimo se u 207. epizodi Pet Friendly vrlo uskoro. Pozdrav! Thank you.